Ok, kao što vidite pod naslovom klipa, ovo apsolutno nije clickbait. Ja nisam rekao da ću ovo ikad... Stani, moram da budem ozbiljan, WTF. Videli ste me ovde, na ovom mestu, od kad sam počeo svoj kanal, znači apsolutno se ništa nije promenilo. Izgleda je došlo kraj tome. Nikad nisam rekao da ću ovde izgovorim. Ja ne mogu ovo. Sve će mi nedostajati, moj prvi komp, moj najgori krevet sa zvezdicama. Moj orban koji ima bukvalo cijelo svoj fucking život. Pa čak i ovaj ovde golden... Alo bre, njega ne da niko. Ali sve ovo što vidite ovde ljudi, zauvek nestaje. Samo ostajem ja. Ovo će biti najveća promjena koju sam bukvalo do sad ikad imao u životu. I to ću da podelim sa vama. Ovde gde me sada vidite je bukvalo nastalo preko 1000 videa na mom kanalu. Zapravo ovde je nastao moj kanal. Od sledeće nedelje će se apsolutno sve ovde promeniti. Zapravo sve će ostati isto. Ali ja se selim. I posljedno ljudi, kao što vidite, danas! Vreme da pričamo o definitivno najvećoj promjeni koju ću da sad imati, a vi ćete biti možda deo toga ako budete želeli. Čuli ste i sami o čemu se radi ljudi? Selim se. What? Ovo jako čudno zvuči, ne mogu da verujem da zapravo snimam video o ovome. Moram da vas obavestim jer ovo ovde što vidite iza mene je totalno povezano sa mnom i ono u svakom videu gledate ovu sobu. To će se totalno promeniti. E sad zavnima milion vas koji ste u pozoru, neee! Zašto to radiš, Dexter, si bolesa koji... Ljudi, slušajte ovako. Promjena koja će se sada desiti će bukvalno biti nešto najbolje što bi se verovatno ikad u životu desilo. Iskreno, nikad nisam verovao da ću se ovako malo godina uspeti, a doći do sobstvenog stana gde ću moći da snimam, blame, živim i sve ostalo. Ljudi, gledajte ovako. Jedno čekam da vam pokažem o čemu se radi, samo ću vam reći jednu jako bitnu stvar u vezi svega ovoga. U Rockfam stanu će biti posebna soba za Rockfam studio, but... Jedno čekam da vidite sve to, a vi ukoliko želite da budete deo svega i deo zapravo moje selitbe, da vidite kako opravam sad, da vidite kako pravi svoj ceo studio, razvalite like na ovom videu i ako bude preko 40.000 lajkova ovde, definitivno ću vas povesti da vidite kako to izgleda, jer imam bolesne stvari u glavi za studio, znači imam osjećaj da će ovo biti najbolji studio koji ćete ikad vidjeti. Ovo ovde je sada sa ovom neki random orman koji ima već 7 godina, izgleda cool, znači ne mogu da kažem da je loše, ali ono što vam spremam. Pa ljudi, Rockfam definitivno nije spreman za to, ali jako jedno čekam ljudi i previše sam srećan što se ovo dešava, jer sam ovo čekao bukvalno jako dugo. Sada je konačno došao taj dan kada mogu da kažem za nedelju dana će sve da krene da se dešava, a vi kao što rekao uništite like ukoliko želite zapravo da vidite moj proces selitbe, da vidite kako pravim svoj studio, jer želeo bi sa vama to da podelim. Mogu bi da počnem serijal od par epizoda da snijem onako kako ide proces, uništite to subscribe kako biste postali naravno deo Rockfama, najjače familije na kanalu, zato što ukoliko podržite ovaj video ljudi, bit ćete sa mnom u tom procesu i vidjet ćete sve kako će ići. Inače, jedan fun fact je da ću u ovoj sobi sve ostaviti kako jeste, znači čak i ovaj komp i ovaj sto, planom je da ostavim sve ovde, bukvalo ništa da ne teknem, a da tamo uredim sve drugačije kako bi mogao ponekad ovde da se vratim i da snimim kao neki throwback video. Ali kao što rekoh, cijela poenta ovog videa jeste da pitam vas da li vi želite da vas povedem u tu, ajmo recimo, avanturu gde ću da opremam bukvalo cijelo svoj studio, cijelo svoj stan, jer ćete logično na taj način vi moći da učestvujete i da kažete fuj Dex, ovo izgleda odvratno, aj skloni to. I vi u fazonu OMG Dex ovo, tako da uništite like da vidim da li vi to želite da vidite, a verujem da će dosta vas htjeti. Želeo bih svima vama da se zahvalim zato što ovo je nešto što apsolutno nisam mogao da zamislim da će se desiti. Ovo se sve desilo zbog toga zato što je Rockfam, ja vam garantujem 100%. Evo sad, znam da svaki youtuber za svoju kao svoje gledalce kaže da su najjači, da su najbolji, šta već. Ljudi, ja vam obećavam da je Rockfam ozbiljno najjača porodica na Balkanu. Ono što smo mi sve zajedno postigli je jednostavno nešto što je jako, jako malo ljudi uspjelo i zbog toga sam vam previše zahvalan. Do sada nisam uopšte delio svoj privatan život sa vama, ali želeo bih i vas da uključim ono bukvalno niko ne zna ni šta je ovo, ni da li je ovo kuća, ni da li je stan, dosta vas je pisalo u fazonu kao Dex, WTF, gde to živi, šta je to, je li to neki studio ili šta već. Nisam htio previše o tome da vam pričam zato što jednostavno nije toliko zabavno, ali sada s obzirom na to da ću imati nešto svoje što će moći da bukvalno uredim kako god ja želim, zbog toga vas vodim sa mnom i siguran sam da ćete vi želiti da budete deo svega ovoga, zato što logično, ovako nešto se ne dešava svakog dana i ja sam presrećan, ljudi. Napišite mi dole u komentarima šta mislite gde se tačno selim, da li će to biti neki grad u Srbiji gde sam trenutno, da li će to biti neka država druga ili šta već, neću to uopšte da vam pričam još uvek, ali iskreno me zanima da vidim vaše mišljenje, šta mislite, da li je to Srbija, da li se selim van države, da li se selim samo neki drugi grad. Te sve detalje ću vam reći naravno kada se zapravo desi to i kada krene cijel taj serijal, gde ću zapravo snimati epizode kako rešavam moj studio i ostatak stana, znači to će biti nenormalno. Ovo nije jedina stvar koja se trenutno dešava ljudi, znači ja trebam toliko stvari koje bi ja sada želeo ovako odmah da vam kažem, ali jednostavno ne mogu. Kao što znate, trenutno od svih vas krijem jedno ogromno iznenađenje. Ukoliko ste gledali moje prethodna dva videa, skontali ste da sam najavio jedan veliki giveaway za svaku osobu koja poruči bilo šta sa shopa do 20. novembra. Ulazi u jedan od najvećih giveaway-eva koje sam do sada pravio. Izabraću par nasupičih osoba koji poruče bilo
bilo šta sa shopa, kao što jako do 20 kod odvržba i doći ću bukvalo kod vas kući. Čim izaći nova stvar na shopu o kojoj ne mogu da pričam, to me najviše nervira zato što je bukvalo najbolja stvar koju sam ikad video, ljudi. Tako nešto bukvalo nema ni jedan youtuber na shopu, a previše zanimljivo i toliko je vezano za mene i za moj kanal da ne mogu da objasnim. Tako da neki od vas će imati tu priliku da dobiju tu stvar prvi i da zapravo ja vam to donesem na vašu kuću adresu. Kliknite sada brzo na desna.com/shop i ukoliko uzete bilo šta sa sajta do 20. novembra, ljudi, ulazite u taj giveaway. Ali ta stvar je nešto, ljudi, nenormalno. Pored toga se dešava još milion stvari iz ove kamere, tako da će vam sve polako i postepeno reći, ima nenormalno puno iznenađenja, ljudi, znači ja ne mogu. Ne stavim možda da skontentali, preznio sam se sada, zato što bukvalo razmišljamo sve o tome i ono pucamo od sreće od prilike. Zbog toga i jesmo najjača porodica na Balkanu, logično. Iskreno, nemojte mi zameriti, ali trenutno ne znam šta sam rekao u videu, a šta nisam. Moj mozak bukvalo radi 100 na sat i ako sam brzo pričao, to je baš zato. Ukoliko sam nešto zaboravio, reći ću vam uskoro, ali ono što treba da znate jeste da se uskoro selim, da želim da povedem i vas na tu avanturu gde ćemo bukvalo napravimo ceo moj stav. Ukoliko naravno to budete želili, kada ostavite like na ovom videu. I naravno, kao treću najbitniju stvar, da vam se zahvalim što smo došli do ovde. Znači ja sam počeo u ovoj sobi kao klinac bukvalo da snijem onako random videa za YouTube-u. Sada smo izašli odavde, podigli smo se jedno 500 nivoka gore i došli smo do Rock Fam studija. Znači ja stvarno ne mogu da vjerujem šta se dešava. Ja kao, what the f... Ah, ja ne mogu, ljudi, stvarno nemam što da kažem. Stvarno jedno čekam da vam sve pokažem, ljudi, i to će biti vrlo uskoro, kao što kažem, sledeće nedelje najvjerovatnije kreće sve, tako da, to je to, nemam više što da vam kažem. Obavezno, ukoliko ste prvi put ovde, udišite subscribe, zato što vas čeka nenormalan sadržaj sledeće nedelje, koji sigurno ne biste želeli da propustite, uključite ono zvonce, obavezno, da bi vas YouTube logično obavestio čim izaći nova epizoda, jer ono što sledi sigurno ne biste želeli da propustite. Ovo je Dexis Budućnost, a ona iz prošlosti je zaboravio da kaže pola stvari. To što sam sada do ovog tijela editovanja, ljudi, skontao sam da onaj tamo Dex koji je snimao malo pre video nije uopšte rekao jako bitnu stvar. Pazite ovako, ukoliko već imate neke nenormalne ideje kako možete izgledati moje pozadine za videe, kada dođemo naravno do Rock Studija, možemo tako da ga nazovemo, realno, Rock Studio Kida. Okej, tako ćemo definitivno da ga nazovemo. Tako da sada malo razmislite i pišite mi dole ideje u komentarima ili mi pošaljite neke slike na Instagramu ako nađete nešto zabavno. Znači, moj Instagram je @dexdrock, ovo vas zavisi tamo zapratite, zato što sve što neće biti na YouTube-u će biti naravno na storijima, na Instagramu, na postovima i tako to. Trudit ću se da postavljam što više storija da budete naravno obavešteni o svemu jer ne mogu non stop da snimam video o tome svemu. Tako da ukoliko ste se Rock Studio zapalili tako nešto, saznat ćete prvo na storiju. Zato mi obavezno zapratite, nadam se da se to neće desiti. Ali okej, okay, skontali ste foru, znači ukoliko imate neku cool ideju tipa da postavljam bude najveći kamen na kom je Dex Rock logo, what the fuck, to je dobra ideja zapravo, šalim se. Znači, šta god vam padne, ljudi, recite mi dole, što ću čitati vaše komentare, mi treba sada pomoć. Bukvalo sedim i razmišljam već par dana, jer znam da treba uskoro da idem da napravim tranziciju. Imam par brutalnih ideja, ali još uvijek nije to, još uvijek nisam rekao, ovo će biti 100%, imam tipa 3-4 sjajne ideje, tako da vidjet ćemo. Ko znamo što mi sad baš neko od vas pomoći. Ako mi stvarno kažete neku brutalnu ideju koja mi se sviđa, bukvalo ću vas pozvati da radite sa mnom Rock Studio. Zašto da ne, ako stvarno date neku cool ideju. Tako da, ljudi, stvarno budite kreativni. Želim da uključim vas maksimalno u ovaj serijal, znači bukvalno što više mogu. Sad da ne bi mogo sad da se vas zovem kao AI, svi dođite do mene da radim Rock Studio, to ne bi bilo moguće sigurno. Jer milion i 100.000 ljudi, 100% ne bi stalo tamo. Rock Fam je ogroman, to se sad sjetio opet, tako da nema šanse tako da što da uradimo. Ono što možemo jeste da koristimo komentare, YouTube, Instagram, da mi vi pomožete i da mi dajete cool ideje, zato što stvarno ako neko da neku brutalnu ideju da mi ovako eksplodira mozak, bukvalno ću vas pozvati da dođete kod mene i da radite sa mnom taj studio, jer što da ne, siguran sam da ima dosta vas kreativnih koji gledate ovo i neko je možda sad već u glavi neka pobednička ideja za najjači studio ikad, tako da ljudi, stvarno mi pomozite. Još nešto sam htio da vam kažem, fa, za opet zaboravim, ja sam... Da, okej, za malo da zaboravim. Od sutra i preko sutra, nemojte da mislite da će biti u novom stanu ili tako nešto, nego neću biti kod kuće nego kod druga narednih nedelju dana. Tako da čisto ne bude komentara kao Dexis, si se ti to već preselio, šta se dešava, ne. Znači sledeće nedelje će biti videi iz druge sobe, iz dnevne sobe mog druga, tako da veliki pozdrav sa njega. Tako da nemojte misliti da sam se još preselio. Zvanično ću biti u Rock stanu one tamo nedelje. Tako da ta će zapravo krenuti videi o tome kako sređujemo ceo setup, ceo studio i sve ostalo. Verovatno će biti serijal samo za studio, ukoliko naravno podržite ovaj video. Znate i sami šta treba radite. Ja se sada iskreno nadam da sam sve rekao. Čekaj, razmišljam. Mislim da je to to. Ovdje ću da završim današnji video, ljudi, stvarno vam hvala puno što se sve ovo dešava. Vi ste zahvalni za sve to i ja koji snimam bukvalno svaki dan, evo već 2 godine. To radim zbog vas i bukvalno neću nikad prestati. Znači kad budem imao 500 godina snimat ću za YouTube. Nadam se. Stvarno ne planiram da odustanem, znači snijamo bukvalno do kraja. Dok god ja mogu da držim ovu kameru ispred sebe i da pričam sa svojim glasom, ja ću snimati. Zapamtite da bukvalno nema jačih od nas i to je to. Kliknite ovde kako biste postali deo naše najjače porodice na Balkanu, a gore kliknite za prethodni video, koji ne znam šta će biti, ali verujte mi, sigurno je dobar. Tako da to je to, ljudi.
Svara, hvala puno, rekao sam to već 500 puta u ovom videu. I nadam se da sam sve rekao. Ako nisam, Dex iz budućnosti će vam dopuniti. Šta god sam zaboravio. To je to. Idem sad editujem, pa ako sam nešto zaboravio da vam kažem, uleteću ovde. Ćao!